Poštovani gledalci, meni se pridružio gospodin Marko Braković, psihoterapeut, pisac, kolumnista i edukator. Dobro jutro, dobro mi došli, odnosno sada već je dobar dan. Dobro jutro, hvala ti. Kako si, Marko? Nije loš, dobro. Šta je od svega navedenog, Marko, najviše? Najčešće, hajde tako. Pa psihoterapeut, psihoterapeut, to je glavni, da, posao, ali sve drugo je dosta zastupljeno. Prvi radni dan danas. Ne, sutra. Sutra. Sutra, posle 41 dana odmora, sabrao sam sve letnje odmore. Od juna je 41, ja mislim da je dosta. Malo čas smo razgovarali, granica. Da, ljudima je već čudno malo kad... Da, i meni je moj posao nedostaje, moram priznati. Evo još jednom da ponovim telefon za uključenje 011-415-9800 ukoliko želite da nam se javite i postavite eventualno Marku neko pitanje. Pa da krenemo hronološki od te 2014. godine, možemo i tako? Da, ispravit ću, tako nešto bude, ispravit ću ti, ali ja se isto pola stvari ne sjećam, tako da ajde. Tako da nemoj me ispravljati. Neću. Facebook predator, mračna strana društvenih mreža, to je tada onako bilo i tekako aktualno i dan danas je aktualno. Evo, skoro sam razmišljao, ja sad kada bi pisao tu knjigu, zvala bi se Instagram predator. Zato što više na Facebooku postoje žute strane i sa onim aferama što su imali oko... Mislim, svi su mi znali da oni prodaju podatke firmama, oni su od toga i zarađivali. Ali sad kad su i priznali i kad se to obelodanilo, stvarno se osjeća, ja sam na Facebooku od, pa evo, ima dosta, 7-8-9 godina, vrlo aktivan. Stvarno vidim da tamo i malo je ljudi i manje imaš i komentara i nekih lajkova. Kako god imaš ljudi, nekako je manje nego ranije. U inboxu se ljudi više ne komuniciraju nego sve nekako sad Instagram ili... Tako da, danas bi to bio vratno Instagram predator, a ne Facebook predator, posle samo nekih 5-6 godina, što znači da baš onako se industrija menja. Ne znam uopšte za 5 godina šta će biti, da. Da, ali evo, tada je taj roman pisan u bliskoj nekoj budućnosti, ali tako? Ne, Facebook predator je pisan, dešava se kad se dešava, a tablet je roman u budućnosti. Tablet, da. Koji se dešava 5 godina unapred od onog perioda kad sam pisao, a ovaj je u real time-u, znači on je jedna godina u real time-u. Dobro, kada govorimo o tabletu, on je izašao 2015. godine, ali čini mi se kako brzo živimo, da li je vreme Predraga Petrovića zapravo došlo? Da, bravo. Super, volim ga se voditeljka pripremi. Hvala. Pa jeste, došlo je, mislim, nema šta, to je moj alter ego, on će sad biti novom romanu koji izlazi 15. decembra za Lagunu, isti lik je nastavlja priču, samo dobije još jednog lika pored sebe, bit će dva glavna lika. Pa jeste, došlo je, mislim, nema tu šta, mislim, ljudi se sad jako mnogo lakše odlučuju za psihoterapiju, za razgovor, za otvaranje, nego recimo pre 10 godina kad smo mi počeli sa radom u našem savjetovištu Entera. Tako da jeste, mislim, moram da priznam da negde to vreme dolazi kod nas ovdje, mislim. Da, ja bih rekla sad ovako laički da se pre za pomoć obraćaju žene nego muškarci, je li to... Pa ja ne mogu da ti budem parametar za to pitanje, zašto ja radim dosta sa muškim problemima vezanim za seksualne probleme i tako dalje. Tu ima puno i muškaraca. E sad, ovako u proseku, pretpostavljam da negde žene, kada recimo bračnu terapiju radiš, odnosno partnersku, obično kad dođe žena nekako to zove, zakaže, ona počne priču, pa se muškaraca uključi. Tako da negde se slažem s tobom, s tim što imam dosta i muškaraca, ali to je zbog prirode posla, nije, ne znači da su muškarci više dolazi. Ja isto mislim da negde žene malo lakše, verbalnije su prosto evolutivno osjećajnije, empatičnije i evolutivno i onda valjda zbog toga i lakše se odlučuje na taj korak. Da, čini se evo kada gledamo i televizije i ono što se najviše komentariše pa i na tim društvenim mrežama jesu ti muško-ženski odnosi, ti partnerski odnosi. Da li je to, pored svih problema koje imamo u ovom trenutku u zemlji, i nemaštine, i nemanje para, i bela kuga koja nam preti i tako dalje i tako dalje, da li su ipak ti ljubavni odnosi broj jedan pitanje kada govorimo o psihoterapiji? Kad kažeš bela kuga i partnerski odnosi, da, logično da oni tu jesu bitni, ali imamo stvarno, slažem se s tom, imamo toliko problema koji su praktično nerešivi, da to nije prioritet. Ali s aspekta toga da umiramo kao nacija, mislim, mi umiramo sigurno, da ljude ne zamajavamo, matematika je takva da svako od nas treba da ima minimum 4 dece. To se neće desiti ni kod mene, pretpostavljam ni kod tebe, ja nemam prijatelja ako ima više od jednog deteta, tako da jednostavno mi smo završili u tom smislu. E sad ima nekih načina da se uđe u sledeći vek sa nekakvom državom, ali to je toliko onako tema za 5 emisija, tako da tu je priča, nažalost, ja mislim, izgubljena već. Prosto zbog matematike, ne zbog mojih želja. Ja bih volao da smo mi ogromna zemlja, ali i sa jakom vojskom i sa ozbiljnom vlašću, a ne ovom, ali mislim da je taj voz prošao, nažalost. Da. Sada kada govorimo ti i ja u ovom trenutku i malo pre gost koji je bio, čini nam se sve to mnogo daleko. Nestaćemo kao nacija, onda sada mnogi razmišljaju, ne kažem da ti i ja tako razmišljamo, ali generalno mnogi razmišljaju, pa dobro, šta će biti za 100 godina, neće biti ni mene, ni mog deteta, ni ne znam... Tako ne razmišlja jedan Izrael. Dobro. Tako je, na Rusija ne razmišlja, tako ne razmišlja. Ozbiljne države
To njima je, kako bih ti rekao, glupo da se tako nešto izgovori. A mi smo banana, ne samo mi, ceo region su banana države, klijenti banaka. I mi smo tu da plaćamo kredite i da umremo i da onda deca otplaćaju kredite i da oni umru i tako dalje. Tako da tu, to samo kod nas tako može neka glupost da se kaže. Svi tako razmišljaju, šta me briga za 100 godina. Ozbiljna država koja ima nameru da opstane i da bude neki faktor, to prezire tako razmišljanje. To je potpuno normalno, ali mi smo, bojim se isto, isto mislim da nam je voz za ozbiljnu državu isto prošao. Da. Eto, ja bih voljela da nam se priključite, dragi gledalci, baš na ovu temu. 011-415-9800 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Ja ga pominjem često, obzirom na to da nam je sad drugi broj telefona, nije onaj na koji smo navikli, ali i ovaj ćete brzo zapamtiti. Dakle, 011-415-9800. Sada kada govorimo o ljudima koji su pričali o tabletu, ja sam negde pronašla da je tablet komentarisao i vojni analitičar, meni drag gost, gospodin Aleksandar Radić. To mi je baš bilo interesantno. Moj drug Radić, on je bio recenzent druge knjige, zato što je drugi roman geopolitički thriller i psihoterapijski roman. Isto, ja volim da mi glavni lik uđe, da njegova lična drama, životna, obična, uđe u neku priču koja je veća od života. To imam i u Predatoru, u tabletu pogotovo, imam i u ovom trećem sada. Tako da on je, pored toga što je psihoterapija, je prvi srpski psihoterapijski roman, nema takvih romana kod nas. Pisali su to i Alom i Scott Peck u Americi. Kod nas toga nije bilo, barem koliko ja znam. Tako da jedan psihoterapeut piše psihoterapijski roman sa svojim alter egom. Tako da to je geopolitički thriller, onda mi je trebao neki prosto vojno-bezbednostni analitičar da mi malo to možda iskritikuje. I imao jednu jako kritiku, bukvalno samo što je roman išao na štampu, on mi je samo rekao vojne table su bele, a ne plave. Znači sam jednu scenu da sam se ja zeznao, stavio sam da je vojno-bezbednostno vozilo, sad da ne ulazimo, da otkrivamo gledacima, ima plave table, zaboravio sam da, i on je samo rekao bele, ja sam zvao odmah izdavača, bukvalno su ulazili u štampariju i eto, spasio mi je materijalnu grešku. Tako da mi je on tu dosta pomogao i napisao dobru recenziju, ja mislim da je to dobra recenzija. Kako je ljudi da prepoznaju dobar psihoterapijski roman, obzirom na to da se mnogi romani, pa i po naslovu, kao mogu svrstati u nešto što može da nam pomogne? 10 koraka za srećan život. Ne, to su knjige za samopomoć i to je popularna psihologija. Ne, ovo je roman, znači nije udžbenik, pa po tome što ga piše neko ko to živi i ko to zna. Dobro. Ne može neki glumac da piše roman o, kako bih ti rekao, da daje savete za uspješan život i brak neko ko nije studirao nauku koja se bave time. A neki life coach? Zavisi što je završio. Ajde, kad pričamo o life coachovima, on je life coach koji je završio psihoterapijski modalitet, na primjer psihoanalizu ili gestalt, i koji ima 250 sati, sad po novom zakonu, odnosno naše udruženje je dovelo unelo izmenu da psihoterapeut da bi dobio nacionalni sertifikat mora da ima 270 sati lične terapije. Šta to znači? Da je 6 do 7 godina svake nedelje sam išao na terapiju, minimum. Ako to ima, priznaću tog life coacha. Ja ću kažem u redu, šta god da si ti posao završio. Ako to nema, nema šta da pričaš sa mnom, možeš da pričaš šta god hoće, da bude divan, lep, pametan, nema šta da razgovaramo, jer je to jako bitan preduslov da se priča bilo kome, bilo čemu. Da li biste kod lekara išli koji nije završio medicinu? Da li biste prešli preko mosta koji nisu radili inženjeri, nego neki, recimo, poštari? Ne mislim ništa loše o poštarima, nego kao, znaš, ja sam u stvari poštar, pa sam malo... Da li biste prešli sa... Talentovan sam za to. Da, talentovan sam, imam smisla za mostove. Naravno da ne biste to radili, nema nikakve rasprave. U tom smislu, onaj koji je završio modalitet i društveno-humanistički fakultet je moj kolega, onaj koji nije, nije moj kolega, tačka. Vrlo jednostavno. Dobro, da, struka generalno nam i jeste problem danas. Dobro, ne možemo, da budemo potpuno iskreni, nije to sad pošast ovog sistema kod nas. To postoji u Americi, čak i u Rusiji, ti lažni proroci, lažni psihoterapeuti, lažne mesije, desetinama godina. I kad god je velika ekonomska kriza, negde oni se jave, kao one vračare, to je isto. Samo što sad malo fancy za srednju klasu. To je sad malo fancy za srednju klasu, ono je za nesrećne ljudi, ljudi koji umiru, koji su patni, recimo. Dobro, i to i dalje postoji. Setimo se Trgovčevića, setimo se, znam, a ovo su sad kao malo fancy sređeni, isti ti za ove što su malo pametni i ne previše. Eto, to je, to je, to je stvar. To nije naš izum, zaista, ne možemo reći da je to ovde neka specijalna pomama, to postoji do 90-ih godina na zapadu, čak i na istoku, ne samo kod nas. Tako da ovo je kod nas zakasnila reakcija, mislim. Napolju su oni hapšeni, u Rusiji su bili veliki problemi. Rusija je, kad se raspadala 91. i 2. kad je bilo onoj teškoj situaciji, kad su praktično za malo izbjegli sudbinu SFRJ, kojim je bila namenjena, i spasili se, dobili na vlast, kad je državna bezbednost Ruska dobila na vlast svog čoveka, koji je to sprečio, mislim na Putina. Oni su tada imali tolika hapšanja, imali su samoubistva među ljudima koji su išli na nekakve kurseve o srećnom životu, o pozitivnim mislima. Jer su ljudi, zašto je to tako sad duboko da ti nuzi, zašto to izaziva depresiju i samoubistvo? Pisao sam čak i o tome. Tako da su oni to zakonski rešavali, hapsili, zatvarali. To verovatno će za
godinu, dve, tri, pet, deset, da se desi i u ovim našim malim državicama, klijentima banaka. Ono što čujem u posljednje vreme i čini mi se da je to i tekako rasprostranjeno jeste da ljudi sebi sami olako daju dijagnoze. Pa kažu ja sam u depresiji jer su to tako čuli na televiziji prvih nekoliko znakova da ste u depresiji. Anksioznost isto također. Jesmo li skloni da sami sebi pripisujemo to i koliko je to opasno? Pa ne samo, ajde da to kažu, nego ljudi lekove, mislim, uzmu sami, antibiotike uzmu sami, psihijatrijske lekove, ako mogu da nađu, uzimaju sami, piju sami, mislim, i gore stvari ljudi rade. Pa sad smo u dobu Google-a i sad se iz Google-a i da budem iskren, ja nekad nešto kad ne znam, odem pa pogledam, mislim, lakše, jednostavnije. Koliko je tačno, to je ogromno pitanje, ali nemamo više ni vremena da proveravamo tačnost vesti. Svi smo u tom brzom modu tih aplikacija, kad koncentracija nam je katastrofalna. Ja sam, na primjer, nekada, kad uzem veliki odmor, recimo od meseca ili dva, pročitam 10-15 knjiga. Sad sam dve pročitao i srećan sam. Kao, dve knjige sam pročitao. Koje? Zato što, pročitao sam novu knjigu Jove Toševskog i pročitao sam od Irvina Jaloma Problem Spinoza. Kao, pročitao sam svoje dva romana. Ne, to sam davno čitao. Kad mi neka nešto pita, ja zaboravim kako se koji lik. Jel se ne vraćaš na svoj roman? Samo kad sam pisao ovaj treći, vratio sam se na prva dva da ne zeznam nešto, pošto je tehnološki važno, pa sam proveravao, imam ja slonost nekada da neku glupu materijalnu grešku napravim i onda me lektor kaže, nije isto ime, ja pogledam, stvarno isto ime. Teško je mnogo kad se piše, prolaziš kroz subjektivno mnogo i onda čovjek, neko kad pogleda sa strane, može mnogo lakše tvoje delo da vidi grešku nego ti sam, koji si u tome mesecima, život svoj daš na taj papir i sad da li je bilo ovo ili ono, i onda zaboraviš. I čak i kad proveravaš pre slanja na lekturu i tu ima grešaka. Tako da pozaboravljam ja sve to, tako da sam morao da se malo podsjetim, ali samo za delove koji su mi bili bitni. A nisam ih nešto čitao sigurno nekoliko godina već. Mislim da su odradili svoje, bili su jako uspješni, evo sad, evo kad sam već kod tih starih romana da najavim da ću o novogodišnjem sajmu, ove godine će sajam biti opet zadnja nedelja oktobra, sajam knjiga, potpisivat ću treće izdanje Tableta, odnosno, izvini, drugo izdanje Tableta, treće izdanje Predatora. Znači oni su sa malim izdavačem došli do pet reizdanja, mislim da stvarno to je jako veliki uspeh, znam s obzirom koliko se ovdje čita. Tako da, eto, oni su negdje odradili svoj deo posla, prodaju se dalje dobro, eto, jedan posle pet godina, ovaj posle četiri godine, mislim, to je stvarno, obzirom da nisu literatura koja je laka za čitanje, nije literatura koja je neka boza, ja sam stvarno prezadovoljan tim. Da, i ono što je važno da napomenemo jeste da onaj ko nije pročitao prvu knjigu može da čita drugu knjigu. Može i treću, ovo sad koji izađe. Da, Ljudski aparat izlazi, kažem, krajem godine, to je kraj trilogije. Tu će se završiti ta trilogija, ja prelazim na ljubavne romane. Stvarno? Da, pravit ću ljubavne drame koje će biti malo drugačije od ovog do sada, malo se sumorio. Je li to komercijalnije, više para ili... Neće biti komercijalnije, ne. To će biti moj fazon, ali će biti ljubavni roman. Mislim, i ovi su malo, kad pogledaš, i ovi su ljubavni, ali na jedan drugačiji način. Ali neće više se petljam u neke geopolitičke priče, u politiku, u tajne službe, malo se sumorio od toga i... Sad ću da pišem ljubavne romane gdje dvoje ljudi prolazi kroz ups and downs u nekim vezama. Ajde, o tome nešto kasnije imamo nekog na telefonskoj vezi. Ako se ne varam, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Jel imamo Nuši nekoga na telefonskoj vezi ili gledalci nisu bili toliko strpljivi? Otišao gledalac, dobro. 011-415-9800, ali to je broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima i tako nas možete dobiti i uključiti se u sam razgovor. Evo, ja sam rekla, možda gledalci nisu imali strpljenja, zaista i ti si govorio o tom nekom brzom životu. Kada pogledamo, nekad nam se i minut čini previše dugo. Ja to kod sebe primjećujem, a kamoli, još ja imam onu svest o tome kako je bila analogna doba. Ono kad smo imali telefone, pa izlaziš na blind date, pa ne znam s kim si izašao, ja ne možeš da izbrazuješ da vidiš slike. Znaš, ja to sve pamtim i čak i sam se ja ubrzo zamisli decu koja su odrasla uz internet, koliko će njima to da bude potpuno normalno, da je sve odmah. Kad je čak i nas uhvatilo posle nekoliko godina, zamisli njih. Tako da, to je tako i bojim se da to je cena koju plaćamo za udobnost koju imamo u kontaktu s ljudima. Sad sve možemo završiti, evo mi se dogovorimo za emisiju preko, je li tako? Tako je. Ja s novinarima se kuckam na Facebooku, na Instagramu, nema to više. Znamo sve, pogledaj, ovdje si, ajde sad, vesti idu, znaš i sama, s portala na portal, brzo, gostuješ negdje, odmah te zovu sljedeći jer su vidjeli si gostu. A ranije je to bilo, zoveš, pa dok pre, pa izađeš na razgovor s novinarom, pa se pripremite, pa emisija, pa nema šerovanja, pa, mislim, to je cena udobnosti koju imamo, to je da smo postali neka vrsta dekoncentrisane civilizacije. Dobro, ali sve vreme onako kudimo ovo kao novo vreme koje nam je došlo i prisjećamo se tog nekog pređašnjeg vremena koje... Sa nostalgijom. Sa nostalgijom, da. I ipak nije sve bilo toliko bolje kao što možda govorimo, ali je to normalno da tako gledamo na stvari?
Pa, nostalgija je u stvari žal za mladošću. Nije to žal za vremenima, nego si ti tad bio mlad, zdraviji si bio, ne znam, izlazio si, družio si se, možda si imao više par, obzirom da penzioneri ovdje žive katastrofa, onda je to žal za tim boljim životom, a ne boljim vremenima. Aha. Zašto ljudi vole Titovo vreme? Titovo vreme nije bilo dobro. Daleko, ja nisam nikakav ljubitelj SFRJ, iako sam je malko zakačio, nego je to bilo vreme kada je bilo izvesnije, sigurnije i manje budalaština je bilo, država je bila malo zbiljnija. Mm-hmm. I onda su ljudi bolje živjeli, zato oni vole to, ne sad kao vole komunizam i ne znam, vole socijalizam, briga ljude, koji se iste, njima je bitno da je njima fino. Ljudi njima vole dobro. Da im je fino, tamo da im je fino, toga se sjećaju. Što je nešto? Neki ljudi kažu 90. su bile bolje od ovog sad. Kao 92. treća, družili smo se više, izlazili smo, jeftino, nisam plaćao porez. Ljudi čak i to kažu, iako je bilo užasno vrijeme i rat. Tako da bilo im je fino tamo da im je bilo fino, tamo to im je nostalgija. Dakle, ako smo nostalgični, znači da smo malo matori. Pa, to si ti rekla. Ne znam. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ne znam da li se iko tri put javio za emisiju. Kažite. Ali ovo moram da kažem, naime, pošto u to vreme jedino Đuka, Moler, Bizon i tako dalje imao svoju emisiju, a sam si tamo ubacivo, naravno, sa svojim stavovima, da vam kažem jednu stvar. Ovi građani koji slušaju, gledaju, zato kažem, objavite više puta vaše emisije. Dobro. Da to više vide. Ako misle da će im bilo šta ko donese na tanjiru, neće. Njihov glas je svetinja i oni treba taj glas da iskoriste kako treba. I ako oni, pazite, to ne shvate, onda daje posao. Ja sam imao dva puta vratima ovi za predvrkne stranke i onda ja sam, to bio fini i tako dalje, sam im odmerio onako od glave do pete. Ja zavisam vama tako glupavo izgledam da mogu da glasam za napredjake. Naravno, oni su se okrenuli i otišli. Usput, savjetovao sam one građane koji nisu izašli na izbore i ne koriste taj svoj glas koji će neko zloupotrebiti, pazi. Druga je stvar da smo mi zemlja prava i ovog ostaloga. Neko će zloupotrebiti. Oni jednostavno treba da znaju da moraju da izađu, a oni koji, kažem, koji su glasali za naprednjake, rekao sam im posle izbora kad je bilo za predsjednika da počne da ube na glavi. To kod Đuke sam rekao i nije komentarisao. I da počne da ube na glavi ne bi li me od nekle došlo u glavu. Dobro. Imate li možda neko pitanje, gospodine? Ako ste vas ugnjavili, izvinite. Niste nas ugnjavili, vi ste iznali svoj stav, da. Mi vas saslušali, lepo vama, dobro i nama. Kažite. Hvala što ste se javili. Je li pitanje neko konkretno nemate možda? Nema pitanje, jer i sve samo stvari ove koje su mimo tih pitanja. Znači. Dobro, hvala što ste se javili. Ja ću samo zamoliti kolege iz režije malo da nam pojačaju, da čujemo bolje gledalce koji se javljaju na broj telefona 011-415-9800. Marko, odakle želja za pisanjem o farmakoindustriji? Odakle interesovanje za sve te stvari? Prosto? Pa dobro, mi... Znam ja ponešto o tome, nisam psihijatar, ali mi imamo u obrazovanju negde, kad se obučavamo za ovaj posao i kroz fakultet, pre toga naravno da negde malo pomalo znamo i kako to funkcioniše i za čemu služi i tako dalje. Mada, obično ono što ljudi recimo često ne znaju pa mi kažu koji lek da pijem. Ja kažem, to zoveš psihijatra, pitaš, to je lekar, ja ne mogu da ti... preporučuju da se obratiš psihijatru, ali ja da ti prepišem lek ne mogu, niti smijem to da radim, dok recimo medici već polako smeju. Mm-hmm. Tako da to je mene bio dobar inicijator te priče, koliko se to u stvari širi i da ulazi u klijentelu koja ga inače inicijalno ne traži, jer psihoterapija je terapija razgovorom i tu nema priče o lekovima. Kad se dozvoli da se lekovi daju, da i mi dajemo lekove, znači u stvari farmakoindustrija širi svoje pipke na ljude koji možda ne bi trebali da piju lekove. Tako da to je ovako vrlo jedna zanimljiva nit koja može da se ubaci u jedan roman kada čovjek recimo ima tu informaciju. Tako da, dosta tih iskustava u romanima su moje lične iskustva, veliki jedan deo, naročito u prvom romanu. Tako da prosto lepo se uklopilo u celu tu priču, celo taj plot romana. Tako da zbog toga sam iskoristio, mada to nije ključna stvar. To je onako ključna stvar u tom thriller delu, ali nije ključna stvar za roman. Meni su romani uglavnom u suštini filozofski. Ja sam čovjek sa filozofskog fakulteta i filozofski su, a ove teme su mi nekako uvek to zato što volim da kao glavni lik uđe neku priču koja je veća od njega. To mi je bilo zanimljivo, sam volio takve filmove.
Tako da to je to, ali kažem ti, s ovom trećom knjigom će se završiti trilogija i krenut će na malo manje pretenciozne romane. Ima nekog potreba da pišem manje pretenciozno. Dobro, ali možemo malo ovako da sad onako zagolicamo maštu gledalcima, pa da neki siže-sižea damo. Če, kog romana? Ovog posljednjeg. A, može, može, kako da ne. Ovo, pa su, evo šerovao sam pre neki dan ovi siže. Pa ovo će biti roman o smrti televizije. Eto, znači, roman o smrti televizije u kome će jedan glavni lik biti lik iz tableta, znači Predrag Petrović, koga si lepo pomenula, a drugi će biti jedan kontroverzni biznismen. Tako da će se njihovi putevi ukrštati polako tokom romana. To će biti malo i kriminalna priča, malo će biti krimić, malo će biti i psihoterapijski roman, ali sa akcentom na propast medija kao takvog, na propast televizije, na obraćanje televizije sada naj neobrazovanije publici. Ne ovo i sada koji se obraća televizija, nego za 5 godina kako će izgledati. I napravio sam jedan reality. Moja ideja kako će jedan reality izgledati za 5 godina. Kako? Ne, to neću da ti kažu. Ne možeš. To je već previše otkrivanja. Tako da to će biti siže trećeg romana koji će se prosto završiti. Neće više biti mogućnosti za nastavak. Tako sam hteo. Mislim da je dosta 3 romana u tom nekom sličnom duhu. I onda idemo na, vidjet ćemo neke druge stvari. Dobro, ali kad pričamo o reality show programima, nekako je neizostavno da ih makar pomenemo. Zavisi u kom kontekstu i tako dalje. Da, evo, izvini što te prekne, evo, pre neki dan sam vidio vest da se Veliki brat ugasio kao brend. Ugasio se i VIP Veliki brat, ugasio se i više neće postojati. To sam jedino gledala. Što, pa to ti kažem. Znači, sad je čak i taj format postao nezanimljiv publici, čak i taj format više ne donosi novac, što govori da se publika jednostavno promenila. I sad kad se setimo, pljuvali smo kad se to pojavilo, e biste sad menjali Velikog brata za ovo sad? E biste sad voljeli da on postoje, da on ne voljeli biste? E što zamislite za 5 godina kakav će biti reality? Moj ideja da će reality biti takav za 5 godina da ćemo rado menjati ovaj sad reality za taj za 5 godina. Eto, to ću ti otkriti. Pa jadni mi za 5 godina. Pa ne znam ja. Pa eto, tako mi deluje. To si ti rekao. Iz čitave priče. Dobro, Marko, je uspevaš, obzirom na to, ja bih se usvrnula i na tvoju drugu stranu ličnosti, ja sam pomenula u najavi da si između ostalo... Ne, nisam rekla da si muzičar. E, nisam muzičar, od februara sam u penziji. Stvarno. A dobro, bio sam 24 godine muzičar. Malo li je? Nije malo, zato sam i u penziji. Koliko koncerata? Preko 600? 700. 700 nastupa, da, nekoliko bendova, vrlo uspešnih. Pratio sam i neki veliki izvođače kod nas. I onda sam prošle zime nekako rekao, ne mogu više fizički. Ne mogu više da ležem u 5 ujutru, da ustajem u 2 popodne i izljubio sam se sa kolegama, prijateljima i otišao u penziju. Pa i kako je biti penzioner u Srbiji? Pa dobro, samo muzički. Samo muzički. Pa prija, mislim, znaš, ono, mnogo zdravije živiš, bolje spavaš, manje si bolestan. Znaš, kad su sezone gripova, ti stalno nastupaš u punim klubovima, uvek imaš 2, 3 gripa, 4 zime. Evo sad ove zime nisam imao ni jedan, kapiram da je to zbog toga, tako da se i bolje osjećam. Pa mislim da je bilo dosta. Ja sam od 16-17 u tome bio i mislim da je dosta stvarno. Pročitala sam jednu interesantnu priču, ti ako si je pričao 100 puta možeš da mi kažeš da nećeš pričati 101. put. Kada je bila proba neka, dok si ti još bio klinac onako u podrumu, pa je mama sišla i posvađala se sa tatom i onda si ti morao da reaguješ i to je bio zapravo neki početak tvoj. Gde si setila toga, to je davno. Pa ti si setila, pročitala sam. Da, ne, davno sam to kad ima to godina dve. Da, to su me pitali, pisao sam neki članak o tome šta su motivi da se postane psihoterapeut. I ja kažem, motivi da se postane psiholog ili psihoterapeut su najčešće potreba da se reše lični problemi i problemi vlastite porodice. Ne kod svih ljudi, ali kod većine. I to je dobar motiv, mislim, što bi neko inače to radio. Tako da je meni ta neka vrsta medijacije među ljudima bila nekako inherentna od detinjstva, gde sam nekako uvijek stavio između roditelja da ih pomirim, da na neke moje dečije načine, to imaš u prvom romanu, kako sam pokušavao da ih iskontrolišem. Tako da to je, da, to je bio neki možda inicijalni, čak sam na jednoj tribini čak i priču celu tu priču. To je neki inicijalni motiv da se zainteresuješ za ljudsku psihu, da počneš čitaš te knjige i kasnije uđeš u taj posao, ali mnogo kasnije. Ja sam Freuda čitao u srednjoj školi. Pola nisam razumeo, ali sam se trudio. I onda me profesorka uzme iz srpsku knjigu i kaže, ti kapiraš ovo što piše? I ja kao, da, da. I ona pojma, mislim, ono, dve strane razumem, tri ne razumem. Ali sam čitao sve njegove tomove i već sa nekih, tako, ne znam, slagaću ti 17 godina, mislim, tako, 18 možda, sam već ja to čitao. Tako da, to je tako kod većine ljudi, to, mislim, niko ne ulazi, malo ljudi uđe u to onako iz nekog, eto, ne znam šta ću sa sobom, pa ću da postane psiholog. Ne, uđe iz toga što imaju lično iskustvo, najčešće negativno sa međuljudskim relacijama, najčešće porodično.
Dobro, ali je li istina da psihoterapeut nakon jednog radnog dana se i sam osjeća bolje jer kroz psihoterapije zapravo i sam pronalazi odgovore na neka pitanja? Pa to mogu da ti kažem iz mog iskustva, to moram da pitaš druge kolege, da li možda nekom je teško, možda nekom naporno. Meni, kad je meni teško u životu, odradim radni dan, ja se onda osjećam bolje. Posle toga, valjda zašto mi se mislio na svoje probleme i onda te to nekako resetuje i mnogo se bolje osjećaš. Ali ima onoga kada čujem tuđe probleme, onda mi moji dođu smešti. Pa da se zbog toga osjećaš bolje. To je sad zabluda. Ajde da je razrešimo. Iako objektivno je možda nečiji problem teži od tvojeg, ne postoji objektivno. Svi smo mi deo slike koju gledamo. I ja uvek svoje probleme, jer se meni dešavaju, teže posmatram. Znači, ta priča kao vidiš drugog, pa to može ponekad da pomogne, ali generalno kad imaš neku muku, to što druga muka je veća, tebi dalje tvoja muka je zato što je tvoja. Tako da, ono, to ne pomaže često. Da kažeš, eto, u Africi su ljudi gladni, pa to svi znaju, pa i dalje pati. Znači, prosto mi smo subjektivna bića, gledamo svet iz svojih naočara i drugačije ne može. Kada govorimo o tim nekim predrasudama, jedna od tih je da, eto, ljudi se, rekao si, u posljednjih 10 godina, tačnije kako vreme prolazi, sve više odlučuju da potraže pomoć psihoterapeuta, ali jedna od predrasuda je da tu idu ljudi koji imaju psihičkih problema i tako. I to je danas sramota i pretpostavljam da je to onako, čuo si mnogo puta takve priče. Male sredine, Beograd. Možemo li nekako da uporedimo? Možemo. Pa, znaš kako, da ti kažem odmah, Beograd, Novi Sad i još nekoliko gradova rade dobro. U tom smislu, postoje ljudi koji rade, koji su stručni, u koje bi ja imao poverenja, koje čak i reke i poznajem. Međutim, evo, reći ću ti podatak, ja, Leskovac i Vranje skoro da nemaju psihoterapeuta. E sad, Leskovac ima 80.000 ljudi, ili tako, Vranje 60-70, to je jedan veliki Kragujevac, zamisli da tu nemaš, imaš 3 psihoterapeuta. Ili su recimo 2 u edukaciji, 1 je diplomirao. Pa, razumeš? Znači, ljudi nemaju kome da se obrate, sad tu postoji Skype, postoji Viber, postoji Messenger, ljudi okrenu tebe ili mene ili nekog koga znaju da radi u Beogradu i mi radimo normalno. S tim što naravno online terapija nema taj kvalitet kao živi kontakt, ali neko nema izbor prosto i onda izlazimo tako u susret. Neka manji gradovi, manji od Vranja, manji od Leskovca, nemaju čak ni ginekologa, nemaju kamoli psihoterapeuta. Tako da situacija u nekim mestima je katastrofalna, u nekim je bolja, u suštini veći gradovi imaju neku vrstu te usluge, mali gradovi, siromašni, pogranična područja su u katastrofalnom stanju. Dakle, psihoterapeut nam dođe kao luksuz zapravo. I finansijski, a i nema ga, prosto ga nemaš. I da platiš njega, nema. I onda na svu sreću, kažemo, eto, ta digitalna era nam je omogućila da ja mogu da imam terapeut, iako sam 300 km od njega, to nismo mogli pre 10-20 godina. Telefonske terapije nisu negde zaživale, a ovde već kao vidimo se, čujemo se, pa ajde, može. Tako da to je malo pomoglo što imamo takvu vrstu komunikacije. Ali je mnogo loše što ljudi, kad imaju problem, nemaju gde da odu, mislim. Jel postoji, Marko, prvo pitanje koje postavljaš nekom ko dođe na psihoterapiju? Ja recimo u emisiji pitam uvijek ljude kako ste, to mi je onako prvo pitanje. Pitam mene ljudi kako ste, evo dobro. Evo dobro. Pa nima, postoje čitav niz sa tih terapijskih pitanja, elaboracija, pritužbe, zbog čega ste došli. Rekli ste mi to i to možete mi reći detaljnije. Tako počinjemo, onda ide elaboracija celog sistema. Ajde idemo porodicu, braću, sestre, ženu, muža, decu, posao. Tako se počinje i onda se tu ide dalje i sad to traje nekad mesecima, nekad i godinama, zavisi. A ovo što si rekla pre toga, mislim, ljudi sa psihičkim problemima dolaze na psihoterapiju, svakako, ali tu ima i dosta ljudi koji imaju normalne životne probleme. Neke životne probleme koji ih muče. Pate zbog nečega, tuži zbog nečega, preboljeve neki gubitak, ne mogu neku funkciju životnu da izvedu najuspešnije ili imaju neki zastoj, neku vrsti razvoja, da li emotivno, da li seksualno, da li profesionalno, mi radimo profesionalnu orijentaciju. Tako da, to su mahom ljudi sa životnim problemima, ima i težih slučajeva, ali ono što je tužno, to je što ljudi sa najozbiljnijim problemima neće ni priznati da imaju problem i neće nikad ni doći na terapiju. To su oni koji su najviše oštećeni. Tu okolina treba da reaguje, pomogne? Ne može, ako čovjek neće, ne vredi. Žena nekad misle da tako muža mogu da spasu, pa ajde ja da mu nađem terapeuta. Ako neće da radi, ako ima otpor, nema. Ako nema kapacitet za terapiju, ako nema uvide, ako ne radi na sebi, ne čita, jako je teško. Jako je teško i obrnuto. Ako radi na sebi, čita, ako se sam informalno obrazuje, to pomaže u terapiji, onda lakše stiče uvide, bolje razume. Ako toga nema, mnogo je teško raditi. Jasno, imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Halo. Pokušat ću još jednom.
Ne, nemamo nikoga. Dakle, poštovani gledalci, 011-415-9800. Jel mogu da se obrate ljudi koji imaju neki problem pa da pitaju ovako za neki opšti savjet? Može, može ovako generalno nešto. Da, da, jel zahvalno davati te kao opšti savjet? Nije, ja to izbjegavam, ali okej, ponekad. Nemojte onda da se javljate za takvim pitanjem. Ne, mogu, pa ne, mislim, ne je neka vrsta upućivanja. Može, znaš da se obrati pažnja, ali da ja sad rešim neko problem preko televizije, to ću ostaviti ovim vračarama i onim što bacaju pasulj, što ljudima preko tele... Evo, juče sam vidio na, čak sam okačio na Instagram neku sliku, gatam i gledam u pasulj, cena po dogovoru. I sad zamisli ljudi koji idu gledaju u pasulj, mislim, to je tužno, ali to su očajni ljudi jednostavno, to su ljudi koji nemaju izbora i onda... Njima psihoterapija ne bi mogla pomogati. To su vjerojatno toliko teški problemi da ne može i tolika neobrazovanost da je jako teško. Da, upravo sam na to htjela da je jako teško, tako da ti ljudi ne dolaze na terapiju, njima to nije dovoljno brzo, dovoljno razumljivo i onda, mislim kad gledaš u pasulj nekom u 21. veku, imamo stetoskop, imamo žiroskop, imamo, ne znam, ono, ovaj kvantni računar, a ti gledaš u pasulj da vidiš da će da se udaš, to govori o očaju tvom, ne govori o pasulju. Da. Gledala sam i ja na društvenim mrežama upravo tako neke postove, pa se ljudi smeju interesantno im, zapravo nije smiješno nego žalostno. Bio je u Zagrebu neki, to je bio Tribina prošle godine, pa mi je koleginica poslala da vidim, neki lik koji se smeje, koji leči osmehom, ima neke onako simpatične čikice koje se lepo smeje i onda dođe na predavanje, ljudi plate ulaznicu i on se tim osmehom ih oplemenjuje. I samo se smeja pričama ili govori nešto? Ja sam vidio da se samo smeje, to je kao neka terapija tim njegovim osmehom, on je čak poznat, ja mislim da je Slovenac, slagaću te. Dobro. I vidio sam to i kliknuo sam na klip i onako, znaš, nekako, kako bih ti rekao, znaš, bolje ideš u crkvu, ono, barem, ja nisam neki vernik, daleko od toga, mislim da je crkva mnogo zla nanela civilizaciji, ali to bi nekako mogo da skontam, ali da se u 21. veku ljudi plaćaju da gledaju nekako kako se smeje, da im taj osmeh pređe na njih. Onako priču deprimirajući, složit ćeš se. Slažem se. Saglasna sam s tobom da budemo precizni. Marko, tvoji tekstovi je otprilike ovako, ovo su naslovi, zašto pričamo sami sa sobom. Da. Meni veoma interesantna tema. Da. O kojoj si ti pričao, pa jel možemo nešto da... Da, to je odlična stvar, to je korisna stvar. Čak sam, to sam pisao prošle godine, ove godine sam vidio čak i neko istraživanje koje je to potvrdilo, pa sam bio srećan. Kad kažu čovjek priča sam sa sobom pre nego ode na posao, pre nego ode na dejt, pre nego uradi neku bitnu stvar, pa kao budala priča sam sa sobom. Ne, pričanje sam sa sobom je zapravo elaboracija vlastitih selfova, vlastitih egostanja. Mi u sebi imamo delove nas koji su infantilni, to je normalno, odnosno delove nas koji su detinji. To je kad si kreativan, spontan, kad pevaš, kad uživaš, kad imaš seks, kad se družiš, kad si igraš. To čovjek treba da ima u sebi. Drugi deo tebe je onaj deo vezan za odgovornost za posao, to je ono što zovem ego stanje odraslog. I deo tebe kad brineš o nekom drugom, to je ego stanje roditelja. Ta ego stanje i još mnoga druga, ako se sjetimo Freuda, on je govorio da imamo i strukturu ličnosti, pa je Jung razradio tu strukturu ličnosti, da sad ne ulazimo u teoriju. Ti svi selfovi u nama mogu da komuniciraju. Koliko puta sama sebi kažeš daj Tamara ne lupetaj. Jel' tako? Jedna Tamara lupeta, druga kaže nemoj da lupetaš. Koliko puta kažeš sebi u što si ovo dobro radila, bravo. Jedna Tamara pohvali drugu Tamara. Ili ja sebi kad kažem. Tako da pričanje sa sobom ili u mislima sa samim sobom je dobra stvar jer elaborišemo self, elaborišemo problem i gledamo ga iz više uglova. Tako da ja to podržavam, ne mislim na psihotično stanje kad ljudi pričaju sami sa sobom i u ulicu, ne mislim na to. Nego kad čovjek ponekad elaboriše nešto sa sobom u svojoj glavi ili čak i naglas u sam pred ogledalom, to je skroz okej. To je skroz okej i meni je to češće ako vidim da osoba integrisana je okej, više mi govori o mentalnom zdravlju nego o mentalnoj bolesti. Jel više znači kada to izgovorimo ili kada onako sami sa sobom sabiramo misli pa... Jako je bitno izgovoriti stvari u životu. Zašto? Zašto onda stvar postoji? Dok ja držim u glavi nešto to ne postoji. Niko ne zna, niko nije čuo. E kad ja kažem, to se kaže word bonding, kad se ja vežem za reč, kad tebi kažem doći ću danas u 11. Ja moram da dođem, mislim. A ako pomislim da li da dođem, ne moram, ništa mogu ti kažem, neću da dođem. Tako da reći nešto je i vezivanje za to što si rekao, naravno što tako je mnogo ljudi čulo. I onda to mnogo veću težinu ima i treba nekad izgovarati stvari. Znaš što me je sada ovo asociralo, možda skroz van teme, ali film Život je lep i Zagonetka kada izgovoriš moje ime, više me nema. Šta je to? Da, misliš na film sa Benjinijem, ono u logoru? Da. Odgovor je tišina. Uf, to je sjajan film, ovo što ti rekao, subjektivnosti. Kad je on, mi to zovemo reframe, kad je on svom detetu reframe-ovo logor i od logora napravio neku igru, neki kviz. Da dete ne prođe kroz traumu. Znači, jedan divan film, jedan od najlepših filmova ikada je to, mislim da je Oscar čak dobio. To je ona priča da svaka realnost je subjektivna. Znači, čak i kad si u logoru ti možda odlučiš da to sebi drugima predstaviš drugačije, čak i ako si u logoru. Neko možda odluči da se ubije odmah, neko da odluči da padne depresiju, neko da odluči, ok, da igramo ovu igru dok se ne završi. Znači, ovo mi je igra, ovo mi je konačan kraj, ovo mi je smrt.
a u istoj su situaciji. Znači, ljudi različito reaguju na identične situacije. Čak i na draži, čačka te po prstu. Dobro. Ti ćeš mi subjektivno reći da to na određeni način deluje. Neko drugog čoveka čačkaš po prstu, on će reći da ne osjeća skoro ništa, treći će reći glica me. Iako radim istu stvar trojice ljudi. Ljudi čak i na draži različito reaguju, a kamoli na okruženje. Na okruženje. Dobro, još jednom ću ponoviti broj telefona 011-415-9800 i eto, ukoliko vam se nešto od ovoga čini interesantnim, svakako nas možete pozvati. Izdvojila bih još neke tvoje tekstove. Hajde, pokušat ću da izbjegnem ove ljubavne, da li treba da ostanemo u kontaktu sa bivšima, to onda znam da će svi da se javljate. Toliko su me to puta pitali da možeš da preskačiš. Da, mogu. Ovo o varanju, to si pričao, to sam gledala, bilo je to jedan kvalitetan intervju. Pa, ajde, piti ako ćeš. Pa zašto varaju žene, zašto muškarci? To je i bilo pitanje. Aha, žene češće iz nezadovoljstva, iz osvete, iz toga da trgnu muškarca koji se uspavao, a muškarci mogu i zbog toga, ali mogu i bez razloga. Zato što... Jel postoji neki dokaz da je to tako? Jel nam konstantno pričaju o tako žene varaju iz emocija? Mnogo istraživanja je bilo. Mnogo istraživanja je bilo, možeš da pitaš ljude. Ljudi ti sami to reći. Pitam tebe, zato. Da, to je stara priča. Nije to što ovo što sam rekao, nije novo, to se zna. To je stara priča, rađeni su istraživanja, rađeni su intervjui sa hiljadama ljudi, razlozi, jeste varali, zašto ste varali. Ima da super istraživanje koje BBC radio, ima čak i na YouTube-u, vezano za mušku i žensku seksualnost. Dobili su prezgodnu ribu i prezgodnog studenta. Riba je otišla na muški fakultet, neki tehnički u Engleskoj, u Londonu, a ovaj muškarac je otišao na neki ženski fakultet pedagoški, gde su hiljade žena. I jedni i drugi su prilazili nepoznatim ljudima i rekli da li možeš da imaš seks samo večeras. Dobro. I riba je išla, 92% muškaraca je rekla hoću odmah. 8% nije, od tih 8%, 4% su rekli, malo su imali nepoverenje, a ovi su rekli imam devojku. 4% od 100. Znači 4 od 100. Muškaraci prilazi u studentkinjama, vrlo atraktivan jedan crni mladić, i pitaju ih da li će da imamo seks večeras, 17% je rekao da hoće, ostale su rekao da neće, jer neke su ga i udarili, neke su ga izređali. Dakle, žene neće da gledaju na seks na isti način, niti mogu odnosno na muškarce, pa i prevara samim tim drugačija. Iako postoje žene sa muškim mozgom koje su super za seks, ja sam takve žene najviše voleo, koje razmišljaju kao muškarci, ali to je manjina. Većina žena su jednostavno žene. Imaju muškarci koji razmišljaju na ženski način, opet je to manjina, većina muškaraca razmišlja na muški način. Dobro, tako da je sad, zbog toga što nam je seksualnost drugačija i drugačije vrednujemo zato što žena u seksualnost ulaže trudnoću, iako imamo kondome, stari mozak to ne zna, a muškarci u seksualnost ulažu ejakulat. On svrši, završio je posao, žena mora sad 9 mjeseci trudnoće, strije, bolesti, operacija sama ta je vrlo neprijatna, pa 2 godine simbiotske veze s detetom. Žena mnogo više ulaži, neće tek tako da pristane. Tačka. I treba razumeti žene. Muškarci lakše pristavljaju, lakše i manje i ulažu. Manje su im posljedice. Dobro, to znači da muškarci više varaju nego žene? Jer sada kada govorimo o ovom istraživanju, ženama je lakše, je li tako? Pokazalo se u posljednje vreme da i sve više žena to radi. Sve više žena to radi i zbog raznih razloga sad ulazimo u to. Dobro. Tako da to ne mogu, to bih oprezno rekao da. Oprezno da možda malo više to rade muškarci. Ali vrlo oprezno bih rekao da, jer izgleda da se situacija malo menja u žensku korist. Stvarno? Da. Pravit ću se da ovo nisam čula. Pa dobro, mislim, a s kim ti muškarci varaju svoje žene nego sa ženama? Jeste, pitanje koje se... Pa šta te žene rade onda, ali imaju te žene momke imaju, pa znači i one varaju. A možda i nemaju, možda su dobro. Pa sve, nijedno nema. Dobro, ne znam, pretpostavljam, voljela bih da je tako, ali dobro. Varaju žene, kako da ne. Ali nam je seksualnost u psihološkom smislu i morfo u psihološkom smislu drugačija. Tako da, to je definitivno to. Neuronauka i biohemija potvrđuju, ne psihologija, tako da ja govorim ono što je već nauka davno potvrdila. Da, na početku si mi rekao da radiš sa muškarcima koji imaju neku vrstu problema, je li tako? Da, da. Pa to su znači erektilna disfunkcija, znači neće da se digne ili preuranjena ejakulacija brzo svrši, ili čak što jako često ne smiju da priđu ženama. Heterofobija, strah od suprotnog pola, koji je jako izražen kod muškaraca. Ja nisam sreo ženu, još uvijek na mojoj praksi, koja se plaše da priđe muškarcu. Nima žene koje neće, žene koje to rade, ali da neće, da se boji muškaraca, to nisam često sretao, a mnoge muškarce sam sreo koje se plaše da priđu ženi, jer su nesigurni u sebi i najčešće su imali kastrirajuće majke. To su majke koje su... Majke koja je ubila muškost, ubila inicijativu, ubila seksualnost, ubila samopouzdanje, ubila samopoštovanje. Kad čovjek nema sigurno samopoštovanje, samopouzdanje i potenciju, nije više muškaraca. Dobro. Impotentan je. Ne samo u seksualnoj sferi, nego u svim sferama. I ono su jako nesigurni momci kojima treba puno pomoći. I to je najčešće ozbiljna priča. Nije lako raditi s njima. Marko, jesu li to one majke koje su bile stroge prema svojim sinovima ili one majke koje su im pak, s druge strane, previše popuštale i udovoljavale? Ili stroge ili dominantne. Znači, vrlo stroge, vrlo zastrašujuće majke.
I onda on generalizuje žene preko svoje majke i smatra da će sa svakom ženom kad uđe u odnos biti isto kao sa majkom. I plaši se žena. E onda odatle ide to da neće da mu se digne, odatle mu ide to da ima seksualne probleme, odatle ide to da nema devojku jer ne prilazi i nailazio sam na ljude od 37, 38, 39 godina koji nisu poljubac probali. Kakav crni seks, poljubac nisu probali. I sad ti uzmi pa radi s tim čovjekom. Ja sam imao uspeha sa njima puno, ali je to uvek težak posao. Desilo mi se par puta da je vrlo lako da se to probije, međutim, obično se za toga krije jako loša slika o samom sebi. Za nju treba vremena da se izgradi, meseci rada, a nekad i više da se ta... Da čovjek shvati da u stvari nije svet ženski mama. Mama je mama, žene su drugačije. Ima ih kao što je mama, ima ih koje nisu. Ajde prepoznaj one koje nisu. Ajde nauči da te koje liče na mamu izbjegavaš. Mnogo žena ima, nisu sve iste. A on kao dete ne može da tako razmišlja. Jel govorimo o Edipovcima tu ili ne? Ne, to sam tu za skoro pričao. Taj Edipov kompleks se mnogo zloupotrebljava. To jeste išiju sa majkom, jeste. Ali ja ne bih to nazvao Edipovim kompleksom, zato što bi to značilo da on ima seksualne želje prema majici i majka prema njema. To nije bio slučaj. Znači to nije slučaj. U mom poslu tu niko nije nikad rekao da bi želao da ima seks sa majkom. Niko nikad to nije. Nego su rekli imam problema zbog nje. Tako da nije to, nisu to, ima Edipovaca, ali nije to sve Edipovaca. Dakle, treba napraviti razliku jer greše ljudi. Znači nije, naravno, ovo što sam vam rekao, jedna stvar, Edipov kompleks je nešto drugo. Nego je on poznat, popularan, pa ga ljudi ovako koriste. Edipov kompleks je ozbiljna stvar i to je nešto drugo. Znači, može da izazove ove probleme, ali ima drugačiju, težije mnogo za rad. To je kad majka praktično emotivno vezana za sina seksualno. E, a ovo drugo sve su problemi sad na relaciji majka-sin ili otac-čerka. Tako da ne bih ja upotrebljavao reč Edipov kompleks, to je nešto mnogo drugačije. Pa pravi, evo kada slušam s kakvim se problemima ljudi javljaju, pretpostavljam rekao si i postoje neke koje se uspešno reše, ima li većeg zadovoljstva? Uspio sam jednom da rešim jednu erektilnu disfunkciju za dan. Za dan? Za dan. A to se jednom desilo. Obično je to meseci. Pa šta je to ključna rečenica, način? Ako ja vidim da je momak, ima samopouzdanje, da je pametan, da dobro izgleda fizički, poguram ga ja lako. E, ali ako dođe neko potpuno zapušten, intelektualno, fizički, u određenim godinama, bez ikakvog iskustva, ne može za jedan dan, to ko vam kaže laž. To ne može za nedelju dana, ne može za pet nedelja. Ali eto, desi se nekada ja vidim da može, malo pogura, malo pokaže veću inicijativu, da mu neke tehnikice, ono zove i kaže, matori, sve bilo kako treba. Tvoj osjećaj u tom trenutku, mislim da nema. Super, pa mislim super, kako da ne, mislim, svi mi volimo da uspemo, a ono, da to bude efikasno i brzo. Ali to je retkost, to su i ekcesi, ne pravila. Ima neko na telefonskoj vezi, valjda. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Gorica sa Karaburma ovde. Poštovanje, Gorica. Jedno pitanje za vaše gosta. Izvolite. Meni, nažalost, otac je preminuo 2002. godine, ali majka mi je živa, Bogu hvala, ali jedno pitanje, mada sam ja očigledno njegov pacijent i trebala bi da ga posjetim po pitanju više stavki, ali ova je stavka baš interesantna vezana za roditelje. Pitanje moje za njega, moji roditelji su, tako mi je bio i otac pokojni i majka mi je takva. Sad imamo, na primjer, nas troje, to je vas dvoje i ja, imamo isti problem. I vi ste moje društvo, došli smo kod mojih roditelja, to je kod mene kući, ispričali problem, tako mi je bio i otac, tako mi je i majka. Vama reše problem na jedan. Ta isti problem imam i ja, kod mene je to katastrofa. Znači, to ne može, pa... Ja kažem, pa čekaj, kako njima dvojima... Mislim, imamo isti problem, o čemu se radi. Da li imaju... Da li emocije ne dozvoljavaju, ne znam o čemu se radi. Da li vaš gost može to meni da odgonete? Mislim, ovako, ampasan, na kratko. Dobro, hvala, Gorice. Tako dobro i prijetno. Doviđenja. Hvala što ste podelili s nama. Pa to je zato što svi mi imamo svoju realnost. Svako od nas ima svoj pogled na svet. Koliko ima ljudi, toliko ima pogleda na svet. Neki ljudi su slični po svojim pogledima na svet, neki su potpuno različiti. Znači, to što ste vas troje, vi, kako sam vas razumao, prijateljice, imali isti problem sa roditeljima, ne znači da ste ga na isti način konstruisali u svojoj glavi. Ne znači da ste mu dali istu težinu. Neko je tom problemu, sad ne znam koji je problem bio u pitanju, neko od vaših prijatelja tom problemu dao manju važnost, možda je više radio na njemu, više razmišljao, možda ima roditelja koji je malo sa više potencijala nego možda vaši i to se rešilo na lakši način. Takav isti problem sa nekim drugim okolnostima se rešava na mnogo teži način. Upravo smo sad, evo, slušali ste, pričali da se recimo erektilna disfunkcija može rešiti za nekoliko nedelja ili čak eto taj
jedan slučaj kada je to u stvari bila samo situaciona erektilna disfunkcija, nije bila kauzalna, ali opet bila, rešila se vrlo brzo. U nekim slučajima nije dovoljno ni dve godine. Dakle, to što ste isti problem imali ne znači uopšte da ćete ga rešiti na isti način, istom brzinom. Tako da to je razlog što su oni možda to brzo rešili, a vi možda ga još uvek negde vučite sa sobom. Eto, ja mislim da sam okvirno. Da. Znači, svako ima svoj frame i svoje konstrukte kroz koje posmatra svet. To što smo na isto mesto, isto vreme, isti život imamo, imate blizance jednojajčane koji se razlikuju. A kamoli koji su po DNK, a kamoli prijatelji, komšije, kolege i tako dalje. Jel optimisti bolje prolaze u životu? Uf, sad si mi teško pitanje. Teško pitanje za kraj. Ovo ti je dobro pitanje. A ostalo nisam valjala. Sad čekat ćemo da Marko smisli odgovor. Ako su ti, sad ću da ti dam odgovor, pokušat ću. Ako je to pozitivno razmišljanje, rezultat samopouzdanja, iskustva i pozitivne slike o sebi, onda da. I iz njega ide optimizam. Ja ću to moći. Ako pozitivno razmišljanje nema backup u samopouzdanju, samopoštovanju i verovanju u sebe, ne vredi. Kontraproduktivno je. Zašto? Ako ja kažem sve će proći, bit će dobro. Ništa ne radi po tom pitanju, nemam sigurnost u sebe, ne verujem u sebe i ne bude dobro, ja mogu da padnem u dublju depresiju. Ako depresivnom čovjeku kažemo, ono samo razmišljaju pozitivno, bio lep je dan, i čovjek to proba i to propadne, može se ubije, jer će reći pa ni ovo mi ne pomaže, ja sam potpuno izgubljen slučaj. Pozitivne misli su mnogo opasna stvar. Znači one moraju da budu rezultat rada na sebi, a ne uzrok. Znači misli pozitivno, bit će pozitivno, neće. Nego mora raditi na sebi da bi došlo do pozitivnosti. I obrnuto. Negativne misli su posljedice, nisu uzrok. Mrsi me razumela. Jesam, naravno. Dakle, treba da povedemo računa o svim faktorima koje nas vode do cilja, a ne da se usredsredimo samo na cilj. Pozitivne misli su rezultat rada na sebi, a ne da su one razlog da ćemo biti dobro ili neće biti dobro. Negativne misli su rezultat lošeg iskustva, a ne misli negativno, bit će negativno. Neće ako ja znam da će biti pozitivno. Jasno. Ne mogu sad misli, bit će loš intervju. 100 puta ću da ga ponem, neće biti loš intervju. Da. Znam da neće. Marko, šta te pitaju ljudi putem društvenih mreža? Jo, često... to ne smem da ti pišem i da ti kažem, pola... Pa kaže mi to što ne smeš. To me zanima. Pa svašta bude, mislim, kako bih ti rekao, ja imam tu sreću da za njih... Pa, sigurno 4-5 godina stvarno nemam puno onoga što zovu hejteri. Dobro. Znaš kad kažu ko imaš hejta. Ja sam tu u početku malo imao ali stvarno nemam, nekako sam iskreno otvoren, ljudi mi veruju, jer ja sam verujem u to što pričam, ja živim svoj posao, i pisanje, i terapiju, i edukacije, i kolume, i rock'n'roll sam živao dok sam se bavio njime. I onda ljudi koji to vole, vole, i to je to ko ne voli, zaobiđen. Nema nekih negativnih stvari previše, a pituju svašta, mislim, pituju za savjet isto kao ova gospođa. Ja trudim se da svima odgovorim. Trudim se da svaki komentar iskomentarišem ako mogu, ne sve naravno, ali se trudim, ne trudim se da izgledam kao neko nedodirljiv, sad mi je pošlo, ja to sinujem kao. Ne, ja stvarno sednem, ne sad neko napiše ovoliku poruku, onda napišem izvini, ali ne mogu da čitam. Ali kad mi neko kratko napiše, ako vidim da je iskreno, ako vidim da je stvarno frka, ja uzim pa odgovorim na poruku i trudim se 90% da to uradim. Šta ljudi treba da čitaju, obzirom na to imam mnogo prijatelja koji mi kažu pogledaj ovaj klip, poslušaj ovog filozofa, pojavio se taj i tako dalje, tako dalje. Sad onda slušamo razna tumačenja ili slična tumačenja koja tako i slično zvuče, pa onda često ljudi malo se zanesu, odu u jednu stranu ili pogreše. Kako da prepoznamo šta je ono što je dobro, da li je to ono što nama odgovara? E sad, to je teško pitanje, znaš, ne možemo, nisu svi filozofi za svakoga. Dobro. Svaki filozof je doprinio nečemu, od Epikureaca, Spinoza, ne znam, Sokrata, Platona, Aristotela, pa novamo, i neko voli ovo, svi su oni bili negde u pravu, naravno, jer su neku vrstu stvarnosti objasnili, ja mogu da ti kažem šta ja volim, ali tu može će neko da kaže, ne, oni su mi mnogo, ja volim Nietzschea, volim Schopenhauera, volim Spinozu, Epikura, i to je to. Neko će reći, ja, mnogi su meni mračni, ja više volim, ne znam, neke hedoniste ili volim Platona. Mislim, tu ne možemo da to sad ljudima serviramo, čitajte ovo, čitajte to, čitajte sve pa nađite sami gde se pronalazite, šta vam se sviđa. Filozofi su negdje stvar ukusa, ja najviše volim ove, jer je to filozofija života, oni su zapravo egzistencijalisti, filozofija života i ateisti, i meni to prija. Neko će reći, ne, ja volim ove koji su, ne znam, neko vole pokojnog Jerotića, neko je volao mene, neko Milivojevića, neko voli tamo nekog psihijatra. Prosto svi ljudi biraju neke narative koji njima prijaju. Samo je bitno da taj narativ, taj ko govori, bude stručan. Nemojte da vam narative prodaju amateri. I od politike na ovamo. Prosto samo tu vodite računa. A sad ako neko stručni kaže, ja mislim ovako i vama se to sviđa, ne mogu ja da vam zabranim da verujete u to. Ali samo nemojte da vam budale i amateri prodaju istinu, jer to je zamajavanje i uzimanje pare. Koliko sati? 250 sati kada je reč? Bilo 250 do aprila, maja i sad je 270. 270. A ja sam vas u sreću imao preko... Jer bilo nekad 230?
Ne da ja se ja sećam. Dobro. Mene ranije nije bilo. Nije. Ranije pre 50-ak, 60 godina je bilo dovoljno 30, 50. Neki nisu ni odlazili. Nije baš ova nauka i ova profesija uvijek bila ovakva kao danas. Sad je mnogo razvijenija. Ali od kad se ja sećam, znači 250 je bilo. Da. Marko, evo još jednom da pozovemo sve one koji te čitaju ili će te čitati od oktobra, ali tako? Znači, 22. oktobar do 1. novembra, to je na zadnje nedelje oktobra, bit ću na sajmu knjiga, Argus Books and Magazines Stand, moj izdavač kuće ovih starih romana. Potpisujem nova izdanja, starih romana, treće Predatora i drugo Tableta, a 15. decembra za Lagunu izlazi Ljudski aparat. To će biti ovako prilično jedan, to mi je najozbiljniji do sada roman i najviše hardkor. Veruješ u njega? Pa, verujem. Šta ću, moram da verujem. Pa, verujem. Da. Hvala najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala puno i na pripremi za intervju. Poštovani gledalci, bilo vas sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Mi se ponovo vidimo i sutra i svakog radnog dana sa početkom u 10 časova i trajamo naravno do 5 do 12. Sutra će moji gosti biti gospodin Dejan Miletić i gospodin Nedeljko Todorović, meteorolog. Pričamo o tome kako nas vreme očekuje, obzirom na to da ima mnogo zabluda. Da li nas očekuje miholjsko leto ili ne, čućete sve sutra. Ja vas pozdravim i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.